Minut za svetu Božju reč, priče Solomonove, poglavlje prvo, pa čitamo od 20. stiha. Kaže, premudrost viče napolju, na ulicama pušta glas svoj. U najvećoj vrevi viče, na vratima u gradu govori svoje besede. Ludi, dokle ćete ljubiti ludost i podsmevačima, dokle će biti mio podsmeh i bezumni, dokle ćete mrzeti na znanje. Obratite se na karanje moje, evo, i zasuću vam duh svoj i kazaću vam reči svoje. Što zvah, ali ne htedoste, pružah ruku svoju, ali niko ne mari, nego odbaciste svaki savjet moj i karanja mojega ne htedoste primiti. Zato ću se ja smejati vašoj nevolji, rugaću se kada dođe čega se bojite. Kada pustoš dođe čega se bojite i pogibao vaša kao oluja, kad dođe, kad navali na vas nevolja i muka. Tada ćete me zvati, ali se neću odazvati, rano ćete tražiti, ali nećete naći. I staćemo tu i onda ćemo od 29. stiha na sljedeći put. Premudrost viče napolju, na ulicama pušta glas svoj. Božja mudrost, Božje pouke, pogotovo iz njegove svete reči, one su poučavane i postoje ljudi koji su poučavali istinu Božju, leviti i sveštenici. U najvećoj vrevi viče, na vratima u gradu govori svoje besede. Gradska vrata su bilo glavno mjesto u gradu, ulaz, gdje su se dešavale najvažnije stvari, gdje su se trgovalo, kupovalo, prodavalo, gdje su se sklapali ugovori pred svedocima i sve što je bilo važno, to je bilo to mjesto. I onda kaže, ludi, dokle ćete ljubiti ludost, dokle ćete se tako ponašati i podsmevačima, dokle će biti mio podsmeh i bezumni, dokle ćete mrzeti na znanje. Ludi vole ludost, podsmevači se podsmevaju, bezumni mrze na znanje. Oni, naravno, s obzirom da su bez sive mase, mrze na znanje. Obratite se na karanje moje, evo, i zasuću vam duh svoj i kazaću vam reči svoje. Obratite se, poslušajte. I sve vreme istorije sveta, nekako mudrost, kako ovdje kaže, mudrost viče na polju, nije baš preterano drago ljudima. Oni više vole neke druge stvari. Obratite se na karanje moje, evo, i zasuću vam duh svoj i kazat ću vam reči svoje. Što zvah, kaže Bog, ali ne htedoste, pružih ruku svoju, ali niko ne mari. Ljudi su pozvani da dođu u Bogu, pruža Bog ruku svoju, a niko ne mari, baš ih briga. Nego odbaciste svaki savjet moj i karanja mojega ne htedoste primiti, zato ću se ja smejati vašoj nevolji, jer će svakako doći nevolja, zato ću se ja smejati vašoj nevolji, rugat ću se kad dođe čega se bojite, kada pustoš dođe čega se bojite i pogibao vaša kao oluja kad dođe, kad navali na vas nevolja i muka, tada ćete me zvati, ali se neću odazvati, rano će tražiti, ali nećete naći, jer mrziše na znanje i straha Božjega ne izabraš. I to nije odlika samo našeg vremena, da ljudi ne žele strah Božji, ne žele znanje o Bogu, ne žele istinu o Bogu. Jednostavno ih to ne zanima. I kada dođe nevolja, onda će mnogi vikati i kukati, sada daj nešto, da čujemo, kako kaže onaj tekst koji smo više puta čitali, i potucat će se od mora do mora, tražit će reči Božje i neće naći reči utehe. I zaista, mudri Solomon je dotakao neke teme koje su izuzetno aktuelne i za naše dane. Mudrost jednostavno nije visoko cenjena roba u vremenu u kojem živimo, već podlost, pokvarenost, bezumlje, haos, nasilje, to je ono što je visoko cenjeno u svetu u kojem živimo. I ovaj svet kao takav nema dugi rok trajanja. Jednostavno to ne može da traje ne znam koliko u budućnosti u nedogled. Već sledi kazna za to i neka nas Bog blagoslovi da budemo verni i poslušni
i da slušamo njegove savete i da se držimo njegove mudrosti po njegovoj reči. Amin. Lep pozdrav svima.